Pa da. Luka, ali nemoj da me lažiš. Ajde, prepostavljam nešto, ajde. Znači... Jel si pričao nekad sa pevačicom i da imate obostrane simpatije i to? Pevačicom? Da. Ne. Siguran si? Ne. Sačekaj sekund. Kako se luda? Da nije pričao, da ljuti se. Šta? Ja nju više sa onom ne mogu da slušam. Izvoli. Kako si? Ja te malo pre pitam za gutlja i vina ti mi ne daš. Nema kola. Ozbilji si i pređi na stvar, reci šta si mi rekla. Treba ja da rešavam ovdje tvoje probleme. Ali uvek ti rešavaš, znaš da nema hrabrosti. Ne slušaj ovi ljudi, doći se. Daj cigaru. Evo ti, aj sam, evo ti ovako, drži. Konta, ne. Šta kontaš? Ne, ozbiljno te pitam, mislim, stvarno. Nemoj se, stvarno, aj stvarno da uzmem situaciju. Reci čovjeku, ajde, idi popriči čovjeku, idi Luka Bobića se, molim. Pa znaš da bez tebe ne mogu. Ajde. Znam. Šta? Šta? Lude. Šta? Luka? Znači, ona je meni rekla, znači ja sam... Mogu nešto te pitam. Ali da me odgovoriš iskreno. Ajde. Nisi ti zaljubljen u mene? Evo, reci iskreno se. A znam što te pitam. Znaš, znam i ja zašto mi pitaš. Da idem tamo. Ajde. Reci ženi. Djelomično u Maja, ali djelomično u tebe. Ozbiljno. Pa to nije u redu, nemoj da zajebamo šta. Ne To je moja zajebaj, drugarica koja ima simpatije Pa prema nema tebi, veze, vi ja sam spavate rekao. krevet. Te bilo. Neću Coca-Colu. Znači, nemoj da okolišamo ovdje. Neću. Izvoli, reci čovjeku šta imaš da mu kažeš. Kako da mu kažem? Luka. Ona ima simpatije prema tebi. Nemoj da se smeješ, znači ja tebe razumijem. Ali, jednostavno, nema hrabrosti da ti to kaže, spavate jedno pored drugog. I rekla je da tokom razgovora koji ste vi vodili, tako to, ti rekao njoj da imaš simpatije prema njoj. I ona želi... Ti si me slagao? Da, slagao. Nikad te nisam slagao. A šta ti hoćeš od njega da te čujem? A šta bi ti? A šta ti smiješ? Pitate žena nešto, šta se praviš tu, pričaj! Ja bi... Jesi rekao, ako uđemo u vezu, niko te neće dirati. Tako je. Jesi ti spremna na to? On se meni sviđa, Maja, ja sam ti sve vrijeme pričala o tome. Jesi ti spremna na to? Kako ne? Pa ne ubiti se. Pa šta? Pa šta? Ali večeras moramo da spojimo krevet. A, okej. Što ti fali? Evo vidi kakva je riba, pogledaj. Pa može, ajde. Je moguće? Jona, alo, neću ja da te smuvam, ovdje pričaš kak i materija, 27 godina si spremna. A ne, brane. Lepo, usta, da vidim. Da vidi ljudi. Pa nije to ništa. Čudno. Jebema. Znači, od večeras tu u vezi. Luka, u vezi smo. Pa nisam ne ljubim se s bilo kim. Ajde vidimo, ona se ljubi. Hoćeš da budeš, da prođeš ko medenica. Da. Ajde da vidimo. Ali ja ne znam... Ne, morate mamu da se... Morate gore na binu. Mamu da se... Ajde, samo malo da prođu sa Koja veza tu da niko ne vidi? Vide svi. Ej, ajde, popuš cigare. Ej, ajde, ti srce zabavljaj se slobodno. Nemoj bre ništa. Leži, džuskaj, ne. Kaj, Luka, pokaži nam kako ti to radiš. Kao estrada. Ako ti ja pokažem. Ajde, daj da odigramo malo. Ajde. Aha. Daj mi cigaru. Daj mi cigaru, lepo. Ajde, ljubavni ples. Opa. Kako ljubavni opa! Jao, šta ja spojim, to niko ne razdvoji. Ajde, ajde. Ljubav za sva vremena! Ajde, Lukice, šta je u... Budeš ne mole.
Uživajte, nemojte se sekirati ozbiljno. Ja sam tu, znači... Da, ne, moraš malo da... Kako da spavamo krevete? Malo povesti. A? Možemo povesti. Pa neću s njim ovaj koji spara svoj krevet. Dobro, sad doći, pođi sa mnom sam se. Ti treba jaka. Nemaš jaka. Ajde, ne treba jaka, ajde, znam, ajde. Šta znaš? Sad ćemo da idemo da rešimo to. Pod ruku! Sad će vaš jedan čovjek da reši vaše probleme. Nećete vi mene da zajebavate ovdje. Ajde, Maju, znam da sam ti danima probijala glavu. Ja ne mogu svoje glavu. životne ljubavne probleme da rešavam vaše. Viš da rešavaš. Ajde bre, me ovdje sram vas bilo. Jel' tako? Ja da sam znala sebi bi pomogla u životu. Što s Nema toga više tiče, ne bi vajelke bila. Ovako, pašće mi malo. Ajde, pazi, polako. Polako, ajde. Maja, jebi ga, gazi ko gazela, navikla, šnikla. Ja, znači, pustite vi Maju. Ma ne, Znači, vi rešavajte vaše probleme. Ja ovdje nisam niti ljubavni terapeut, niti sam plaćena da dobro, rešavam stani, ako mi bude ljubavne trebalo- odnose. Vidi. Sram vas bilo, krijete emocije, ja treba da vas spajam. Ne, Ajde, Maja, sad to već ćete vi dugo početi. traje. Nego ne Samo bitno, da ako vidim. bude trajalo neki ljubavni savjet, Maja, bil mi bilo ono, mislim... To je jednom u mjesec dana da jedem, znam da jedem. Jednom u mjesec dana dam sebi oduška, volim. Ja volim to. Božao. Pa da, Baš a ja volim. ne volim. Baš Meni ne prija. Ljeskavica. Ja volim. Ljak. KFC nikad nisam ušla nikad. Ja volim. Mek i tu i tamo, nisam neki ljubitelj. Naprimjer, pljeskavica, pizza, to volim. Ja napolju baš volim Moja ono što mačka jedem. najbolja. Meni Irini na stolu stoji seckana šargarepa, nana. Tamara je isto. Nana, Tamara moja. paprika, Papriku obožavam. badem, lešnik. Obožavam. Da, to je od grickalice, ja ne kupujem nikada za Nije, kuću nula. grickalice. Nula, kakvi ništa. Ni dete mi I to tako ne će jede biti i sa od malena. Irina, ti znaš da ona pojede cvekle na dnevnom nivou, pa ja mislim čini. Kad kaže li imam šta za grickanje, ona traži cvekle od ovolickog. Naučiš, tako i Tamara, ne da Kad maši ništa. u kući je pitala kad je 2 godine imala šta imaš za grickanje, jo kako nema paprike? Frka generalna kad nema luka i paprike. Hvala Bogu. Ej, znaš kako smo je mamili na plaži? Mala, crni luk ovako. Vidi, luk je jela kao Hvala jabuku. Bogu. Ženo, cucla, smrdina, luk, kao iz kolica, ne možeš da veruješ. Hvala Bogu, pa boj. Uzme luk ovako i kao jabuku, ceo luk pojede. To od malena kad naučit će. Neće da izađe iz vode, mi iz plaže, samo luk ovako. Trči! I onda kad zaspi, kad gurnu onu cuclu u usta, Pakao. pakao, kad ispadne cucla, pakao koliko je smrdela da luk. Ali ko juče se sećam, dan danas voli crni luk. Boban ovako, Irina, ona samo vide luk, trči iz vode, sa luk. Bolje, 100%. Kako jela luk? Maša se Krstili ujutru su se probudi ljudi. i kaže, mama šta ćemo nek Ali nama to je kako navikneš dete. Šejk. Ti kad joj daš, kad je navikla mala, sam. kad joj gurneš čips, Tako je. smoki, ona navikne na tu Tako vrstu je. ukusa. A kad joj guraš ovo, a recimo Beli ne podnosi, a Beli sam je kad je mala bila, učila da guta kao tabletu. Secne mi malo onaj I to češan je zbog zdravo imuniteta i dam joj malo, proguta s vodom. Neće Beli da, nije tala nikad je malo. Ali Ja stvarno- Beli tako nekad jedem. Ženo, cucla, ti ne možeš da shvatiš. Mi cucle nismo mogli da operemo od mirisa luka. Nema čaba, nema trika. Iskuvavali smo cucle kao ludaci. Iz vode, kaže Luki. Ma ne shvataš, bre, spava s nama krevetac. potonula, ali luk preživio. Kad je bila ono, šta je to bilo, 2-3 godine, tek pored ono krenuli zubići. Uđeš u sobu, iz kreveca, luk. Show program. Ali zato će Show. uvijek da bude zgodno. I dan danas, te gluposti, i dan danas, hvala Bogu. kako nema ničega za grickanje, to su paprika, cvekla. Hvala Bogu. Tamara isto moja forsira to i to je to. Tako Međutim, počeli ovi tržni centri, ove budalaštine, pa neki šejkovi, nešto. Kafe, Jede Starbucks neki je glup, ludilo. Starbucks i ti, ja ne znam šta je taj Sva se Starbucks. deca lože na to. Te kafe, sa karamelom, sa plazmom, ja sa kalorija Bože. miliona. Aj, zato su sve ove nove generacije king size. Srbiji kao Amerikanci debeli, brate. Da. Pa jest. Zavisi, znaš, roditelji su obavezni. A i najlakše im je tako. I onda im najlakše skoči. Jo, ovo vino je neka marka, druga, ovo te ošamuti, jedno sam popila. Lažeš. Od pretprošlog puta. Druga marka, kaže vina. Druga je neka I ja sam ga jednom proizvođač, probala, drugi. ono, ja mislim Jedna čaša, pretprošlu brate, žurku. te ošamuti, ovo nešto, ne Katastrofa. znam šta je, ovo, Bože me sačuva. Bože. Mnogo vama treba vina, da budete šuntavi.
Ja sam jednu čašu bila popravo, ja nije nisam bilo još celu dobro. Došla popila to tamo sa da kiselom. dođem sebi katastrofa. Meni guarana najbolje odgovara. Pretprošlu čašu ovog vina. Nije mi bilo dobro. Da. Voda ako nije luda ono kao mara pre. ovuda. Drugačiji Dolaze ukus, za sebi, brate. ono tuširala se. Užas tako. Željo je... Pa bolje i to nego... Šta bolje? Bolje jedna čaša nego 5 da kupuješ mi onda šta te Pa briga. pre mi je bilo 3, ono, top. Sad uštediš na vinu. Jest. Sam pa to. U šika te ne platiš puno. Znaš, ona seljačka politika kaže ne moram da platim puno. Au. Ja da se tako oblačim kod ti te sandale i to. Ja bi bila Nisam imala ništa zimsko, brate, osim jednih ravnih čizmica. Dobro, ali ja ne bi mogla sjediti van, ja bi bila u budu. No dobro, ja sam oguglala, na to meni je to. Da sad se prehladila i ozdravila 16 puta. Gdje ti ovu ekipu, majku ti jebe?